Ljudi, danas pravimo mapu na novi game modi što možemo da napravimo, ljudi. Došla su tri game moda u Map Makeru da možemo da pravimo mapu. A danas idemo da igramo moju omljeno. A to će biti, sad vidite, koja mapa. Mapa. Uđemo u Map Maker. Uđemo tu. Ete, ovako, Game Grab. Solo Showdown. Bounty, Heist, Duo Showdown, Siege, Bowball, Hot Zona i to je to. Mi pravimo mapu u Hot Zonu. A mapu ću tako da pravimo. A pravimo u Siege. Gde je Siege? Siege. Evo ga. Kucamo. Siege Map Maker. Taman! Siege Map Maker. Ko ću mapu? Mogu mapu? Samo jedna postoji. Kaj! O, su ga izgledali što su radili, brate! Što to nemaš da menimo? Ajćemo ovdje, malo teško kao teško ovo. Gledaj šta su maciri, brate! Kako su dobro izmislili Map Maker! Gledaj kako dobro sad. Gledamo novo. Zagriznam već. Ove Siege i ovi Crit, brate. Znači. Čućemo. Pen skrep je da. Dva, tri. Šti? Jedan, dva, tri, pet. Što bi se rekao u maju, ljudi? Sada je zdravo hrana sad. Što baka basi bacuje pesmu. Kad znači pesma, ja ću ovog ključnog kodinom. Možeš kontrolo nešto. Vitali iz oči. Kit. Kaj je danas kit? Kit, to se gledeš, to se gledeš. Što se gledeš?
fiz um 7. Qu'est-ce qu'il... Лицо, еще. It is inevitable that we won't get a kit for us except the kit logo in Skrik. Pede na srpskom, ne, u tam svetu. Neminovno je da bismo dobili kompleta za crtanje, jer smo videli logotip kompletak kako škriti. End of fight.
No, ma fai. A no głupo, bo oni nie mogą pomysłem. No haj tu możemy. Wtedy haj się im tak jest to koniec. Nic nie mogę. Dawaj tym ci być mnogo łatwiej. Co ja nie mogę łamać? Tu, tu, tu. Si. Tykwite. Kako su ga zamenivate? Teško sam to shvatio. Map. Mik. Sam bit ok. No mapu, no szkodowo. Pem. Cześć. Aj memes. Aj, czułeś ten tak. Ten samo wzima. My cię mnogo łako skupljamo. Budave su se stvorile, de... De ne treba. A ne zliko, stopa. A moi! Ja! Nem van egy mini. Opin az dolog, már nem.
No, mapa, sapevo. Ne, kako igaju ovako dobos. Spadne s diva, sad ću ja da me ne vija bila. Kako, ove pamije, pera se ne vidiš bunje. A nas devu niko nisu ko ni ljudi. A smo slabi. A sve si ko njih stvave, zato što meni neće. Da umem. Sad ću da ume naš boss. Ne, ja! Nidemo. Ne, zgubili smo! Ja neću da igamo voda. Budave, to nisu vama te gove. Hoću ja gove! Ti ima putijel. Hey. That's gonna leave a mark. Čuš šta kažem, bre? Hajde. Ti poene ja. Bok za novo sam čuvao. A 10 gema, ovakaj preko tvarni neću. Kad ćete dođeti ti, obate, je svaki put na 20 ljubi, ono, uvora.